Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo praviti letnju verziju mog omiljenog ručka i kada kažem letnju to znači da ćemo sve pripremiti mnogo brže i jednostavnije. Biće vam potrebno otprilike ovako dva velika crna luka, mada sve je to opcionalno, dodajte onoliko koliko vi volite. Uzmite tiganj, malo sipajte ulja i odnesite da se ovaj luk blago prodinsta, a za to vrijeme pripremite ostale sastojke. Ja ovdje imam spremljeno 500 grama svinjskog mesa na kocke koje je već iseckano, tako sam i kupila. Dobro sam oprala i dodala sam, kao što ste vidjeli u početku, malčice ulja, jednu kašiku vegete ili možete soli, kako vi se to već više volite. Dodajte jednu malu kašičicu crvene paprike i možete po ukusu, ukoliko ste ljubitelji da bude ovaj ručak malo ljutkast, da dodate malo bibera ili već neku vašu mešavinu začina. Ukoliko imate kod kuće, možete iskoristiti ovako i jednu kašiku paradajz pirea, dakle samo ukoliko imate, ako ne, ručak može komotno da se napravi i bez ovog sastojka, da bude jednako ukusno. I na kraju krajeva, ukoliko volite ovako crveni sos, svakako i ostali sastojci će doprineti ukusu. Kada je luk se blago prodinstao, možete dodati i ovo meso koje ste malo začinili, pa sve se to pomešajte. Vatra može da bude nešto ispod najjače, dakle može slobodno biti dosta jaka vatra, jer nam je sada cilj da lepo do polovine meso ispršimo, da ono lepo upije sve ove fine začine, da potpuno omekša kako bismo mogli da dodamo ostale sastojke. Biće vam potrebno otprilike oko 200 ml paradajz soka. Ja ću ga dodati u ovu posudu u kojoj je bilo meso, da se zajedno pomeša sa svim onim sastojcima sa kojima smo začinjavali meso, pa da poprimi lepi ukus. Dakle, ja ću još malo da promešam ovo meso i čekat ćemo da ono potpuno upije svu tečnost, pa ćemo tek onda dodati ovaj paradajz sok, nećemo u startu. Za ovaj ručak možete iskoristiti ovako 3 malo veća krompira ili možete koristiti pirinač. Pošto sam ja baš u posljednje vrijeme dosta jela pripremala sa pirinčem, odlučila sam da sada ovog puta to bude krompir, a kažem, vi možete iskoristiti i pirinač, zavisno što vam se jede u tom trenutku. Iseckat će ovaj krompir na malo krupnije kocke, kao što vidite, sasvim je u redu, jer će se on imati vremena da se lepo skuva. Kada ste pripremili krompir, odložite ga sa strane i sada je pravo vrijeme da proverimo meso. Lepo je upilo svu tečnost i sada možemo dodati paradajz sok i to će biti dosta u startu tečnosti. Malo promešajte i možete ostaviti vatru da bude tako nešto ispod najjače ili eventualno nešto malo još smanjiti, ali neka vatra bude jaka kako bi meso moglo lepo da omekša. Otprilike je potrebno da meso dinstate nekih 25 minuta. Nakon tog vremena dodajete krompir. Ovo je jako bitno da me poslušate da bi vam meso omekšalo i da bi bilo gotovo, jer je krompir stvarno jako brzo gotov, tako da ovo jelo će stvarno biti brzo pripremljeno i nećete imati mnogo čak ni isprljenih sudova. Možete preko da sipate otprilike nekih 100 do 150 ml vode, zavisno koliko vam je potrebno, i da pokrijete da sada ostavimo da se lepo krompir omekša i skuva. Rekla sam vam da je ovo letnja brza verzija ovog ručka, tako da je super ukoliko imate paprike, sada je sezona, da iskoristite. Meni će biti dosta otprilike ovako 3 neke srednje babure paprike. Ukoliko imate jednu, možete iskoristiti samo jednu, možete i više. Dakle, što više povrća, za moj ukus je ovaj ručak ukusniji i bolji, sočniji, tako da vi iskoristite povrća koliko volite. Možete iseckati ovako slobodno na neke krupnije kocke.
Ovdje imam i jedan paradajz koji mi već stoji neko vrijeme pa je već poprilično omekšao, tako da ćemo dodati i njega. Isto ga možemo iseckati ovako na malo krupnije komadiće i tako pripremiti ovo povrće do upotrebe. Možete iskoristiti i neko drugo povrće ukoliko imate u frižideru. Sada ćemo provjeriti naše meso i krompir. Ukoliko ima potrebe, vi dodajte malo vode. Ja ne želim sada da ovo bude čorbast ručak, već da se lijepo pripremim. Nakon nekih otprilike 15 minuta ja sam dodala i povrće. Od začina dodat ću malo suvog bosiljka i to će biti to od začina. Vi možete još neki suvi začin poput origana, peršuna ili već nekog drugog začina koji imate. Ukoliko imate svež, odlično možete i njega upotrebiti i sve zajedno lijepo izmješajte. Ja u ovom trenutku još uvijek nisam dodavala vodu. Pustila sam da povrće omekša i da pusti svoju tečnost, da se to sve zajedno lijepo skuva i da meso i krompir omekšaju i poprime jako lijep ukus povrća. A vi, kažem, ukoliko volite da ovo jelo bude malo čorbastije, vi slobodno možete dodati i više vode. Ja sam napravila ovako nešto po svom ukusu. Nakon nekih 5 minuta dodala sam još 100 ml vode i to je sve od tečnosti što sam ja koristila. Bilo mi je to sasvim dosta, vidite otprilike koja je gustina. Dakle, ovaj ručak se priprema otprilike nekih 45 minuta mu je potrebno da se sve lijepo spremi i da bude lijepo mekano, da se pripremi i meso, a i povrće. Zato sam rekla da je ovo neka letnja i brža verzija nekog krompir paprikaša gdje imamo dosta povrća. I ovo jelo ja stvarno jako volim i za sve vas koji me duže pratite znate da vrlo često pripremam nešto slično. Ovog puta je to jelo bilo u tiganje jer kao što sam rekla obećala sam vam da ćemo ga spremiti brzo. Inače krompir paprikaš ja pripremamo tako što skuvam krompir posebno, ali ovo je brža verzija i nadam se da će vam se dopasti sada kada je letnje vrijeme, kada je dosta toplo i kada imate možda neke druge obaveze i želite brzo da pripremite ručak. Ovo je stvarno jedan fantastičan i brzi prijedlog koji se nadam da će vam se dopasti. Ja uvijek volim i da serviram da vidite kako je na kraju ispalo, sve je jako lijepo omekšalo. Meso je izuzetno sočno i mekano i kada ga onako unapred marinirate pa onda dodate bude još mekše i nekako ja uvijek tako praktikujem da pripremam. Dobili smo jedno lagano, zasitno jelo, veoma ukusno uz neku salaticu kao prilog i stvarno možete uživati. Ovo je bilo za 3 osobe. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video. Nadam se da sam vam dala ideju za neki naredni brzi ručak. Bila bi mi stvarno čast i ljubim vas sve puno.